i posebno dobrodošli u moju novu epizodu. Pre samog početka videa želim da vam kažem da se subscribe-ujete na kanal, da like to je video obavezno. Ja ću danas prankovati mog druga Iliju, da ipak neću snimati pesmu sa mnom, pošto ja je Ana i ja treba da izbacimo pesmu negdje maj, jun, tako nešto, kraj maja. Tako da ću ja danas prankovati mog drugara Iliju da neće izbaciti pesmu sa Anom, jel te? Tako da, ja se nadam da će dobro proći ovaj prank, vi ga obavezno lajkujte, a i uživite mi u ostatku pranka. Alo Ilija. Ej Ilija. I? Šta radiš? Ja čekam nastavnika. A, dobro, slušaj ovo. Slušam. Znaš da sad treba uskoro da izbacim moju prvu pesmu. Dobro. E, kako se zove... Malo pre sam, sad ću ti pošaljem ono naše slike. Dobro. E, poslušaj, nešto sam mi razmišljao i jučer sam nešto, Ana bila kod mene nešto da snimimo i tako to. I kako se zove neki klip za njen kanal, neku rutinu, nemam pojma. I nešto smo se bili posvađali, nešto glupost oko pesme i to. I ja sam odlučio ipak da ne snimam pesmu s njom, jer šta je, koji će mi djavo, Ana? Ne prekme za tebe, nego upravo editujem ovaj klip naš za ovu, znaš ono što smo snimali reakciju? Dobro. Pa editujem klip i onda sam sad razmišljao i ono, koji će mi djavo, što bi ja snimao pesmu sa mnom? Dobre, ti si normalan. Zašto? A bolje je sa ribom da snimaš pesmu. Tebro, pa nije ona, nije Ana riba, tebro, ona je devojka običana. Pa dobro, realno bolje da imaš devojku u pesmi nego sam da si kog lošar. Ali, brate, koji će mi djavo pesmu sa mnom, mislim, jeste bolje da imaš pesmu sa devojkom kao ti i ženska osoba da pevate i to. Alo, jednom dana ćeš, uđeš u Instagram, kad imaš 30 godina, vidiš kako sam bio lep taj dan, i bit ćeš vaca. Ej, ko? Ali, pa nemam pojma te, bro, ne pričam ti ja sad za to, nego... ja sam mislio onu pesmu sam da otpevam, da izbacim Anu iz pesme. A što je, ti slažeš s tim ili bolje sa Anom, brate, ono? Bolje sa Anom. Ali ja ne retardirana devojka. Alo, kako to pričaš? Pa te bro, ne debil devojka. Kako? Čuješ? Kako to pričaš? Alo, ali brate, ona je ono, ipak ono, a i ne zna da peva, iskreno, šta ti misliš? Šta ona ne zna da peva, ona bolje peva od... Šabana. Od mene? I od tebe. Pa to si u pravu, ali realno, jel ti misliš da je Ana ovako retard nekad? Ne. Ali realno, mi treba pesma sa njom? A? Jel mi treba pesma sa Anom? Treba će ti jednog dana, lupam, jednog dana kako se zove, uđeš u Instagram, ja, brate, vidio stari, da, Ana, brate, je youtuberka, kako nam je bilo lepo... Na snimanju i to, jel da? A? Kako nam je bilo lepo na snimanju i to, i iskustvo, jel da? Da. Ej, Ilija! Ali ovo je sve bio prank. Pušaj mi, kurac. Ovo je bio prank call, ti si već drugi put pao na prank call, tako da niko, brate moj! Ispavio si se. A jebi ga, a mislio sam da je prank. Jel da? Jer, a ja rekao da prank je 100%. Ej, ko? I? Samo ti kažem da pozdraviš ljudi pa da se mi čujemo onda posle. Pozdrav svima! A nemoj da izbaciš ono kušikure, molim te. Pa neću. Ej, da mi ćeš vadile. Važi. To bi bilo to ljudi za ovaj prank. Ako vam svi dobrožno ga lajkujte, subscribe-te sam kanal za još prankova. A mi se vidimo u sljedećoj epizodi, dajte svi komentarišite kako vam sviđalo i ako želite još prankova, tako da i predlažite obavezno neke, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi, sve veliki pozdrav mene i